A u Pranjanima je svečano otvoren treći sabor violinista Srbije. Prvog dana festivala takmičili su se mladi violinisti Srbije. Više informacija ima Vukica Lazović. Vukice. Tako je, dobroveče iz prestonice violine, iz Gornjomilanovačke varošice Pranjani. Ovde su se okupili mladi violinisti, večeras će se nadmetati, dakle, juniori, a sutra profesionalci. Inače, oni će se boriti za nekoliko nagrada, od kojih su najvažnija zlatna i prva violina. Danas je uz podizanje saborske zastave i intoniranje himne Svilan konac i zvanično otvoren sabor violinista, koji će trajati naredna tri dana. Naravno, uz poštovanje svih epidemioloških mera. A sa mnom je mlada takmičarka Selena Gavrilović, koja će večeras ukrstiti gudala sa svojim kolegama. Selena, kaže mi, je li ovo tebi prvo takmičenje? Pa ne, imala sam jedno takmičenje u Mionici i sada mi je ovo drugo pojavljivanje na takmičenjima. Dobro, imali treme? Pa malo. Kaži mi, koliko za tebe znači da imaš mogućnost da se takmičiš, da negde se odmeriš sa svojim drugarima, prijateljima, kolegama, gde si, koliko znaš, koliko je važno ovo takmičenje? Pa, puno je važno zato što nekako imamo gde da se oslobodimo i da učestvujemo. Svakako je bitno i učestvovati, nije važna nagrada. Dobro, ja ti želim svaku sreću da osvojiš neku nagradu, a mi, dragi gledaoci, idemo sada na saborište da vidimo ko će biti najuspešniji od mladih violinista. Inače, da kažem, večeras će takođe biti po prvi put dodeljena nagrada Boban Voz. Dakle, to je nagrada koja je ustanovljena ove godine po nekrunisanom kralju violine. Sledi takmičenje juniora, a posle toga jedno opštenarodno veselje. Ovde sve igra, titra i peva, i to je ono što je najvažnije. Eto, toliko za ovo uključenje. Studio. Vukice, hvala ti mnogo na ovom izveštaju. Vukica Lazović iz Pranjana sa Sabora violine.